Dobro veče. Moje ime je Zoran Kesić, a ovo je emisija koju su neki tipovi kolima blokirali da ne možemo da mrdnemo odavde iz našeg studija. Ali, evo kako mi upravo javljaju, veliki broj naših vernih gledalaca stiglo je na traktorima i blokiralo ove što su nas blokirali. I zato ostajemo ovde do kraja blokade. I kraja blokadine blokade. Biće ovo jedna duga epizoda. Da, i onako nas već godinama pogrešno zovu 24 sata, umjesto 24 minuta. Pa eto vam sad, spremite se za jedan TV maraton. A od vesti koje nam je bilo greota da bacimo, izdvajamo. Preduzeće za prevoz putnika u železničkom saobraćaju Srbija Voz zvanično je promenilo ime u Srbija Voz. A naš komentar na ovu vest promenili smo u naš komentar na ovu vest. Lider SPS-a Ivica Dačić izjavio da može da stavi ruku na panj, da neće ući u savez sa opozicijom. Za ovu bizarnu izjavu odlučio se procenivši da izjave neću majke mi, brate znaš me, a ne bi ja izdao i u mene sumnjaš, ne bi bile dovoljno ubedljive. Najnovija meta napada režimskih tabloida je potpredsednik SPS-a Dušan Bajatović. Dosije Bajatović, kriminal funkcionera SPS-a koji prima 5 plata, pljačka decenije, Bajatoviću na tajnom računu u Singapuru Rusi pronašli 120 miliona evra. Ili zavet ćutanja SPS ekipa za krađe i mahinacije. I sad je već dosta jasnija ona Dačićeva ruka na panju. Turite Ivice i nogu, za svaki slučaj. Vidite kakvi su ovi. Novinar televizije Pink, Mladen Mijatović, postao je novi konzul Srbije u Tel Avivu. Što ima smisla, jer ako negde u svetu trenutno ima crne hronike, to je, nažalost, taj region. Tom logikom, uskoro bi i Predrag Sarapa mogao da postane novi konzul u Vranjanima. Živali. A Jovana Jeremić, nova konzulkinja u Kovinu. Supruga predsjednika Srbije Tamara Vučić i Vesna Devinča u Parizu predstavile prvi nacionalni parfem Srbije, Zemlja Jorgovana. Kako saznajemo, država će izdvojiti 100 miliona evra za izgradnju nacionalne bočice u Surčinu. Na šta miriše? Nemam pojma. Ali inače, nevezano za parfem, miriše na promene. A? Dobrodošli u 24 minuta.